I pozdrav svima. Današnja epizoda će biti, ja mislim, jedna od najboljih do sada koju sam napravio i najzanimljivija. Zašto? Zato što ćemo u ovoj epizodi obraditi jednu od najpopularnijih Google Gemini opcija, a to je Canvas. Šta je Canvas? Canvas je interaktivni prostor za kreiranje, pisanje, kodiranje u kome možete puno toga da postignete, uradite, a u današnjoj epizodi ja ću da kreiram jednu aplikaciju i naučit ću tebe kako da napraviš sopstvenu aplikaciju. Naime, napravit ću jednu aplikaciju koja se odnosi na kuću, na članove porodice i na zadatke koje članovi porodice mogu da imaju u sklopu jednog radnog dana. Ostani sa mnom i idemo. I naravno otvorimo naš Google Gemini, kliknemo dole na još opcija i dodajemo naravno opciju Canvas. Kada dodamo Canvas, onda dodajemo i prompt koji smo pripremili. Evo, ja ću ga ovde nalepiti. To je to, napravi interaktivni tracker porodičnih kućnih zadataka. Tu sam naveo koje atribute treba to da ima, upravljanje članovima, imena, boje, skupljeni poeni, lista zadataka, statusi zadataka, na čekanju, toku i tako tu podesio sam te brojne opcije koje će da budu u ovoj aplikaciji. Možete i vi sami da kombinujete puno toga i naravno aplikacija treba, sam prikaz treba da bude privlačan i treba da bude prilagodljiva mobilnim telefonima i kliknuo sam i sada čekamo da Canvas odradi svoje i evo je, kućni zadaci, aplikacija je spremna i sada možemo da sami dodajemo u aplikaciju sve ono što želimo, da dodajemo zadatke, da dodajemo članove porodice i sada naravno idemo na preuzimanje. Tamo gde preuzimate, kada duplo kliknete, onda će se otvoriti aplikacija. I evo, otvorili smo aplikaciju u našem browseru i evo ga, članovi porodice, dodaj. I sada stavit ćemo, na primer, nekog člana porodice, nek to bude tata, dodat ćemo crvenu boju, sačuvaj. Eto, dodat ćemo i mamu, tu isto dodajemo crvenu boju, sačuvaj. I dodajemo ostale članove domaćinstva, na primer, dodamo Anu, plavu boju i dodamo recimo Vladu, na primjer njemu dodamo narandžastu boju i njega upišemo tu, sačuvamo ga i evo imamo 4 člana domaćinstva i ovde svako ima svoje i poene i nagrade se nalaze u donjem delu i sada ćemo kreirati, evo vidite ovde imaju statusi zadataka, ovde se nalazi lista naravno imena članova domaćinstva i naravno kreiramo zadatak, na primjer novi kućni zadatak, pranje sudova, na primjer. I tu su kategorije, učestalost, bodovi i recimo nek bude srednji 10 poena i tati smo dali zadatak i sad kliknemo, kad tata završi, kliknemo završeno, tata dobija poene i dobija 10 poena. I tako na taj način možemo da kreiramo šta god poželimo, koji god zadatak poželimo. Dodati članove familije, dodati još neke ljude, dodati zadatke, dodati nagrade. Znači možemo sa aplikacijom da se igramo kako god želimo. Još jednom bih napomenuo, jako važno, kada preuzmete aplikaciju i kada je downloadujete u vaš download folder, sve što treba da uradite je da 2 put kliknete na nju i otvorit će se u vašem pretraživaču. Ako želite još ovakvih saveta, zapratite moj YouTube kanal Ikanus Sinhronos. Uskoro dolaze najzanimljivije stvari, vidimo se.